stranom, ali sam s druge strane završila fakultet i znači ja sam evo ovdje što je. Ja ti znam da si prekršila pravila ove farme, ovog domaćinstva. Kaže, kako sam prekršila? Kad sam odnala stamaricu, kaže, odnala sam drva, odnosno, a ne pitam te za to. Jer ti znaš da ne smiješ da možeš da ideš kroz prostorije, a da ne smiješ da legneš ni na svoj krevet. Tvoj krevet je u izolaciji dole u štali, sluga. Da. Ona kaže, gdje to piše? Piše u pravilniku. Idi mi, kaže, donesi pravilnik. Neću ti ja donositi. Stanija ne može više da im bude djevojka. Ona ide sa ovim, sa onim, sa ovim, trojicu, već 3 momka, spava sa njima u krevetu i ovo i ono. I ja sam vidio to i onda hoću da se otkačim od nje, ja sam mislio da ona bude se sa mnom. Moj odnos sa Ekremom, od kad mi se ono juče sve izdešavalo da postanem sluga, kad je za stolom još par puta rekao Eri da mi ne bira za slugu, ovaj me namarno uzeo za slugu i cijelo to veče i danas u toku dana Ekrem mi se približio više nego ikad. Sve do trenutka dok je Eri zinata nisam otišla i legla pored Filipa. Ekrem je to video i onda otišao da me otkuca kod Ere, da me skloni od Filipa zato što izgleda Ekremu jako smeta moja bliskost sa Filipom. Ti što sam se obratio zadruž? Pa ništa, slaću. Alo, zadrugo. Ili reagujte, ili ja odam preko ograde. Poslaci mi u Erenu zdravo. Svi štapići, a šta misliš? Svi štapići ćemo da je danem. Pa danas sam je vidio, razumiješ, ja sam kao Nikijama rekao frenovima da joj ne dadnu štapić. A sada druga promjena došla, sada će dobiti ona sve štapići i otići ću u Arenu. Mislim da jeste u stanju, ako mi zameri neke stvari, bespotrebno, naravno ponavljam, može da nagovori druge u kući, da glasaju protiv mene, da pravi svađe vezano za mene. On jeste u stanju to da radi i njemu još to bude super i smiješno.